Ćao ljudi, evo idemo po staklo da kupimo. Idemo da kupimo staklo. I onda idemo u prodavnicu. Dobio sam vakcinu danas, videli ste video. Cela ruka nešto kao da mi ukopčara, samo to, ali ne boli me toliko, samo ne osjećam nešto. Tako da, to je to, idemo da kupimo staklo. X CX. Sali smo malo vode da pijemo. Ovaj karton i ukoliko kartona, brate. A šta ti si im rekao da ja imam? Pazi ovde, pazi. Dobar. Nisam ja ništa. Dobro. Čekaj da izađem. Ovaj. Dobar dan. Ej, izvini. Imaš možda upaljaš da mi daš? Ne. Oni ovo lomljeno staklište prodaju. Dobro. Koliko, ili imaš staklo 3 mm? Koliko ti je kvadrat? Pa ne znam tu cenu, po 2000, malo manje. 2000 dinara je kvadrat? Tako je. Obično stakla? Obično stakla. Od 3 mm? 2000? Malo manje, ne znam ja cene, tamo u radnji ide po vidi. Gde je to? Gde radnji? Ajde, tu ti sedi, tu su strane. Dobro, ajde. Ništa, ja izvini. Pa treba mi staklo, brate. Koliko? Pa treba mi dosta, ono, mesečno po, ono, 20-30 kvadrata i više. Evo, u 3 dana mi je otišlo, ono, 5 kvadrata, 10, da. Znači ide posao? Pa ide. Dobre. Ide, ali više ide u otpad,
nego... Nije, ja, brate, kad sečem, ja nijedno mi se ne slomi. I tu uzem najgori nož. Evo ovakav nož imam, najbolji nož imam. Vidi ovo, tako ja sečem isto kao ti. Bravo. Sad ćemo vidimo kada je mama završi razlog. Lagano, lagano. Može. Debelo, brat, vidi ovo. Zosta, namestiš onaj... Buraz namestiš... kako se zove? Debelo lajs namestiš... 100. Mup. Kupac, mup. Zare. Ovo kupac policija, brat. Znaš šta meni bolje, ovaj, nemam još ruku, znaš, a izgleda da sam dobio neki stari nož. Neće, ali sada svakako, mislim, da ćeš li cijelo visiti na ovdje, znaš, sve, samo jedino treba izgledati ovaj dvaj nož. Pa vidi se to odmah, da li je stari ili... No, nema što da se pobiti. Vidiš nohu, jedi. Ne, ne, više puca staklo. Srbonac i uroli, pa traćemo dva. Ne, ja kad sečem sa ovakvim nožem, dobro sečem. Ali ovo šestic, alo. Da, ovo je debelo. Sa četvorkom je već problema, razumeš? Ali to nas usir? Ne, ima ulja. Ne znam kako. Nije, lepo seče, ali četvorka malo teže. Kako ulje stavljaš? Ja stavim onaj... Ima neko specijalno za ove... Tako što imam filmove, znam, telo. Ima specijalno to da ne izjede film. Nemam ja. Imaš petrole, jebi ga, petrole i stavljaju. Za svetlo, za lampe, to stavljamo. Pa. To smo. I ti ima stakla koliko hoćeš, Burac. Šao je razbijeno, može da se kupi, ali ovo je jako debelo. Ovo možda na pola, za 40 puta 40. Mene pita se nešto? Nije, on te pita. Šta je pita? Pita ga sad, ovo. Sad. Pa da, brate. Pa da, kačka. Da, lagano. Da li mi nešto rekao, ne? Poneste li imaš, ponesi, rekao imam. Ajde, to troši. I ti imam, a? To ponekad, ono, mogu da spavam, znaš. Opuštim se. A za čega su ove uške? To je kad se ugrađuje profili, to je, znaš, ona stakla dugačka. Aha. E, tu ispod stavio kao podlog. Aha, konta. Gita i onda. Konta.
10.000. A lajšne? Da, i lajšne si dobio. Da. Evo, dao sam ti sad 2.000, tako? Da. Da. Uzeli smo lajšne, uzeli smo staklo, uzeli smo granule. Može. Nismo granule. Nismo granule. Imamo granule. Idemo kući. Buraz, nemoju travu, dobit ćeš krpelja, ono ima ti sisaju, brata, ono ima da iscuriš. Evo ti golova. Ne, slušaj, brate, šta da Buraz? Mala... Šta je? A? Šta je? A? Kuća, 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 kuća. A? Jel bi drndo, a? Drndo bi te leo, burazi. I kuća lijepa. No, šta ti rekao? Zdrndo bi te. Kuća lepa. Ja ti dam nešto para. 2.000, pola pola. Pa nisi kopao, nisi ono, šš. Kad dođem, probat ćemo s ovim Mađarima, što ti rekao. Nemoj slučaj da napraviš glupost nešto na tvoje ime dok ne dođem. Firme i to. To, pa bato, pa tete. Sad! Pa ja sam crno, eto, vidi srano ovo. Evo, prošlo je nekoliko sati od kad sam dobio vakcinu i bukvalo ono, ruka me cela boli. Malo. Stavo svoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira.